Dragi prijatelji, evo pokušavam da spavam danas ovde na plaži posle prošle noći. Međutim, vraćaju mi se dešavanje od prošle noći, pa ne mogu da zaspim i hoću da im ispričam šta se desilo. Mi smo legli da spavamo i zaspala sam jer sam bila jako umorna i negde oko 4 sata, pogledam ja na sat da je 4, videla sam, pogledam ja, u stvari čujem nešto lupka na terasi, kao da neko hoda, znate, lup, lup, lup. I ja ustane, pogledam, reko možda, mislim, terasa je zaključena, ali pomerim zavesu da vidim da li nekog ima, vidim, nema nikog. I reko možda mi se učinilo, ja se vratim u krevet, opet legnem da spavam. I reko, verovatno sam ja tu nešto umislila, jel da nešto me probudilo, nema pojma, možda lupa neko drugi. I tamo ja opet da zaspim, čujem ja neko u meni lupa na vrata, ono, lup, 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 lup. Ali nije jako, znate, ali toliko da te probudi lupa. Ja ustanem, dođem na vrata, pitam ko je, opet upalim sva svetla, nema nikog, se ne javlja. Ja otvorim polako vrata, vidim nema žive duše nema, razumete. Ja se živa preledim onda, ja se preledim totalno, legnem da spavam, ugasim svetla sva, jer znate šta, ako ne spavam neću moći da izdržim sutra dan. I ja legnem da spavam. Sad opet čujem na terasi kao da neko hoda i kao neko mi ovako u staklo. Znate ono u staklo kada lupa, drugačije je taj osjećaj. Lupa u staklo. Verujte mi, ja sam se živa zaledila, jer znači treći put za noć se dešava. U krevetu nisam više ustajala, nisam spavala do jutra. Kada je svanilo, ja sam, to se čulo, to je non stop hodalo cele noći po terasi, lupkalo i tako. I ja sam sišla na recepciju i pitala ovu ženu da li moguće da neko može da pređe na našu terasu, da dođe, da se šunja, razumete, da ne znam, ili neke životinje ili neke ptice, pojma nema. I ona kaže da niko se nije žalilo, da se nije to uopšte dešavalo. I ja kažem, molim vas, vidite, ako ne znam nekako, ona meni kaže, znate šta da vam kažem, u poverenju na ovom mestu gde je ovaj hotel, kaže, tu je nekada bilo groblje. Pa kaže, drugi su ljudi govorili da su viđali kao duhove da šetaju noću ili ih vide kako prelaze sa jedne terase na drugu, onako kaže kao magla, kao crno nešto pređu, prelete, pretrče i tako. Ja sam se živa zaledila, verujte mi, ja ću da se spasim tako što ću noću da ostavim upaljeno svetlo i tako ću da spavam. Nadam se da se više neće pojaviti, ali mogu da vam kažem da od duhova ne može se živi, a duhovi, verujte mi, postoje, jer to nije moje prvo iskustvo. Eto, toliko, veliki pozdrav iz Španije, pa se čujemo u sledećem videu, gde ću da vam snimam. Donela sam slajm, na plaži ću praviti najveći slajm i iću da gledam borbu bikova u areni, ali to je ono pravi toreadori, i iću na Ibicu, ovde blizu ostrvo, znate, poznata Ibica. I tako, bit će par interesantnih vlogova, a ovo je jedan prvi vlog iz Španije. Subscribe, like and share My Life Story Luna. Znači, prijavite se za nove video na moj YouTube kanal i lajkujte da postanete član naših prijatelja i da budete naš prijatelj. Veliki pozdrav!